Moje ime je Aleksandar Kataj, dobrodošli u Hat-Trick. Dolazim iz Srbobrana, počeo sam trenerom u školi fudbala Radivoje Mikarado Savlje u Novom Sadu. Mislim, prvo sam počeo u Srbobranu, ali to nešto kratko trajalo. Mislim da je bilo nekih 7 godina. Pa ne znam, ono, šta ne volim da radim. Ne volim da trčim. Šta još ne volim? Ne volim da idem u shopping. Hajde još jednu, šta ne volim? Hajde, ne volim da ustajem rano, ali moram. Volim da treniram, volim da provodim vreme sa decom i volim da odmaram. Čuvam decu, treniram i šta još radim svaki dan? Aj, to manje više jedem sve, hajde, ne, buranija je najpopularnija, hajde, reći ću to, šta još, hajde, onaj slatki krompir. Burgere volim, volim steak. I. Zagrevam se, masiram se i. Pa na navijače odmah, tu nema šta, nema razmišljanja. To je prvo, Marakana. To je drugo i... Ajde, svjetski šampion. Mane. Nećemo da otkrivamo. Da ne bi iskoristili. To isto, ne bih da se hvalim baš, to neko pričaju ovi drugi, za mene te stvarno ne volim, da pričam o sebi. Nisam nešto posebno, ne znam, i taj tenis i, pa ajde, potvrđenje golova i ajde, kažem, asistiraj. Nadam se da ste saznali nešto novo o meni. Veliki pozdrav. Ćao.